kanal Eksplozija vam prikazuje. Filip Ljut napustio emisiju i istrčao iz Bele kuće. Iva trčala za njim. U emisiji gledanje klipova Filip Đukić je imao prilike da vidi da je njegova devojka Iva Grgurić bila i suviše prisna sa bivšim dečkom Stefanom Karićem, pa je izrevoltirano izjurio iz emisije, a odmah i Iva za njim. Nemoj da mi prilaziš sada, odbrusio je Đukić, a Iva je ipak nastavljala. Ja sam rekla da nisam ništa uradila, jer nisam imala nameru. Ovako, kada vidim klip, sada shvatim da ružno izgleda. Vidiš da su sve devojke stavljale ruku, govorila je Iva. Kako možeš da se ne sećaš? Mene ne zanimaju druge devojke, mene zanimaš ti. Kada lažeš za ove stvari, kako ćeš onda za druge, govorio je Filip. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.